Po 2 mesecih je ponovno v naši družbi na kanalu Kompas Usoda Milan Nikolić Zano. Vsi ga že dobro poznate, srbski pisec ezoterične literature, mednarodni predavatelj, ki je že 2-krat obiskal Slovenijo, zdaj konec marca pa prihaja že tretjič s svojimi izjemnimi predavanji in znanji. Milan, dobrodošli, lepo pozdravljen. Dobro vam došao opet u martu. Zdravo, Tajo, pozdrav tvojim gledalcima, pozdrav mojim čitalcima u Sloveniji. Baš se radujem. Stvarno, evo već uskoro treći put dolazim na predavanje u Sloveniji. Stekao sam veliki broj prijatelja. Naučio sam mnogo toga od vas tamo i jedva čekam da se opet vidimo. Milan, jaz se ne morem naveličati govora o bogočloveku, o zlati dobi, o vsem tem dobrim. In bi te vprašala po kakšnih novih virih, novih informacijah glede tega. Primetio sam da sve više i više ljudi se budi, ono što bi mi rekli, i sve više i više ljudi želi da dođe do neke istine, da sazna šta je to istina, i sve više i više ljudi govori o tom buđenju čovečanstva, bogočovečanstvu i zlatnom dobu. Nedavno sam rekao da ću prestati više sa informacijama, jer zasićeno je, sve je zasićeno informacijama, informacije stižu sa svih strana, i vreme je da se mi kao ljudi vratimo informacijama. Znači direktno iz duha, da dobijemo direktno iz duha informacije koje se slažu sa našim pravim bićem, Bogo čoveka. Jednostavno, potrebno je ono što nikada više u istoriji, čini mi se, nikada više u istoriji ovog čovečanstva, jer smo došli do kraja. Istina je ubijena od te vladajuće elite svetske, gde su jednostavno sahranili Boga, sahranili Isusa Hrista, jednostavno oterali su sve u neku njihovu suludu priču, gde celo čovečanstvo uvode u jednu ludost. Teraju nas da jedemo insekte, da veštačko meso da se pravi, nebuloze potpuno, šta se dešava sa obrazovanjem, šta se dešava sa svim tim ritualima koje se oko nas odigravaju. I naravno da su ljudi zainteresovani da čuju, da uporede sve ono što saznaju. Zato se ja obraćam takvim ljudima, jer znate šta, veliki broj ljudi je mrtvo, a izgleda živo. Kod njih nikakve informacije ne mogu da dođu. Do njih nikakve informacije ne stižu. Mi ma šta im pričali, oni neće razumeti. Jer znate kako, kada upalite svetlo u jednoj tamnoj sobi, tama pobegne, senke se skrivaju po ćoškovima, po uglovima, ali oni vide negde u daljini svetlo, ali ne vide šta je u njemu. E, to se isto odnosi na takve ljude do kojih ne mogu nikako da dođu ovakve informacije. A ova druga grupa ljudi koja se budi, koja aktivno učestvuju u svim ovim promenama, oni odlično shvataju šta ja pričam. Oni odlično govore šta ja pričam. Zašto? Zato što je sve to već u etru. I svako od nas već hvata na bilo kojem mestu u svetu da se nalazi, on već hvata u etru sve ove informacije. Ljudi shvataju da se nešto dešava, ljudi shvataju da se bude. Evo, ti znaš, a i moji čitaoci i svi ovi koji me prate, da ja odavno dobijam pisma od roditelja, ljudi mi se javljaju, ljudi pišu šta im deca govore, zašto su došli na ovaj svet, šta se dešava. I evo, negde tamo od posle nove godine, od našeg ovde Božića, deca su masovno počele da govore roditeljima, da gledaju u nebo i viču došao je, došlo je, došao je, došlo je. Dobijam, znači, crteže dece da jednostavno spiralno gledaju energije koje se spuštaju. Ali evo, recimo, isto zanimljive informacije što mogu da prenesem, najnovije. Znači, nedavno sam bio u Hrvatskoj, u Istriji, u Rovinju sam sedeo i negde oko podne, navalili su Beograđani, znate, bio praznik u Srbiji pa su došli do Rovinja. I sela je jedna porodica iza mene, dečak od 4 godine, majka i otac. I u jednom trenutku otac je pričao dečaku kako obilazi svet. A mali kaže njemu, tata, svet je na nebu. On se opet ono objašnjava dečaku kako on nije to razumeo, pa znaš, bili smo u Egiptu, pa ovde, to je svet. A on kaže, tati, tata, tata, grešiš, svet je na nebu.
I to tako ide u nedogled. Znači, šta se dešava? Dešava se da roditelji zaista neće da slušaju decu. Vreme je, ako želimo da saznamo šta je to bogočovečanstvo, da shvatimo da deca samo treba da nas uče. Zašto smo toliko tvrdoglavi i svojeglavi egoistični? Egoizam vodi direktno u tugu. Znate, a čovjek kada odbaci svoj egoizam, greše mnogi, kaže ego. Ego je nivo tela čoveka, to je nešto naše sastavno deo bića. Egoizam je karakter ega. Znači, taj karakter ega, egoizam, vodi čoveka direktno u propast, u tugu. Čovjek stalno pati, zašto nema ovo, zašto nema ovo. Kada je čovjek u jedinstvu sa svim, on ne pati, on zna da dobija sve od Boga što je zaslužio i što treba da mu se da, kada je na svom putu. Bogo čovečanstvo je u stvari ići svojim putem. Shvatiti i dopustiti da Sveti Duh govori kroz nas, da mi u stvari govorimo istinu, da se mi prepuštamo toj energiji koja dolazi, da smo stalno u istini, u znanju, na naše emocije i osjećanja povežemo sa našim umom, koji nije stvari čovjeka, on je izvan čoveka. Znači, to je jedan put, jedan proces dopuštanja i prepuštanja energijama koje dolaze. Ali ne ove ljudske, ne ove ljudske misli koje se nama serviraju. Te ljudske misli stvaraju demonske misli i zato ima previše ogovaranja, napadanja, osuđivanja. Bogu čovečanstvo nema to, ono razume, ono sve razume. Nismo mi tu da opraštamo grehe, znate, to oprašta sam Bog. Naše je da oprostimo, da razumemo. Da oprostimo, da razumemo naše pretke, zašto se nešto desilo. Da razumemo naše bližnje, zašto oni to rade. Ne da ih osuđujemo, da im oprostimo to, da ih razumemo, kroz razumemo. A opraštanje grehova se zna od koga se vodi. Znači, nismo bogovi. Ali zato ako nismo bogovi, nismo ni da osuđujemo. Ako čovek ne pronađe raj u sebi, neće ga pronaći nigde. Zato je odgovor u čoveku. Bogo čovečanstvo je odgovor u nama samima, ko smo. Milan, jaz verjamem v to, da tudi ta, če lahko rečemo, druga stran, se pravi te ljudje, ki ne slišijo ne, tega, kar recimo govoriš, ki ne razumejo, verjamem, da so oni prepričani, da so na svetli strani, božji strani, na tej pravi poti v dobro človeštvo. Kako naj, zdaj pa me zanima, kako naj človek sam pri sebi, v svoji notranjosti in samo v svojem življenju, ne tujem, razloči, kaj so v njemu tiste, kdaj deluje v njem božja sila in kdaj demonska sila. Da, a svi se pozivaju na Boga. Puna usta su svima Boga. Znate, i demon kod Boga se brani tako, kaže, ja sam ljudima ponudio, nisam kriv što su oni pristali, to je njihova bila volja. I tako se brani. I mi vidimo da ova civilizacija u odlasku u stvari je služila se Svetim Duhom. Znači, jednostavno išla u Sveti Duh i koristila njegovu volju tako što su koristili rituali. Koristili su rituali i mi vidimo od našeg rođenja pa do sve smrti, mi skroz samo prolazimo kroz rituale. Cela civilizacija je zaražena ritualima. Kada čovjek prođe na pravi put, njemu ništa od toga nije potrebno. Zašto? Zato što se prepušta da ga taj Sveti Duh vodi. I on posmatra kakva su mu dela, kakve su mu reči, kakav je pogled na ovaj ceo svet. Ako on može u svetu da vidi ljubav, znate, gomila ljudi vidi nešto i odmah osuđuje, a ovo je ovako, ovo je ružno, ovo vidi kako je prljavo, pa traži lepo, traži lepo, nemoj da tražiš te stvari. Onda, kakve su ti reči? Zašto osuđuješ druge ljude? Zašto ne saslušaš nekog? Zašto nekome ne daš neku podršku? Zatim, kakva su ti dela? Da li stvaraš samo za sebe ili stvaraš za druge? Da li možeš drugima da pomogneš? Da li dodirneš duše drugih ljudi? Da li sa svojim delima uspeš nekoga da podigneš, da ga obraduješ, da ga jednostavno učiniš vrednijim, da on shvati da je živ, da može da postoji? Znači, Bogo ljudi to čine. Čovek, a ovi svi drugi, u svačemu traže problem. U svačemu traže da će oni da reši. Bogo čovek kaže, ja ne mislim, Bog misli, ja sam Božja misao. Kroz mene je tu da delam, da stvaram ovaj život lep. I kada vi vidite da imate zdravlje, da imate sredinu u kojoj vi živite onako kako
vama prija, kada radite posao bez bilo kakvih problema, a imate uspehe u tome. Znači nikakav problem, sve vam ide od ruke i stvarate i materijalnu dobit od toga. Znači vi ste na pravom putu. Kada vi vidite da ste okruženi sa ljudima koji su nasmijeni, koji su vedri, koji su onako isto kao i vi, znači vi zračite i privlačite sve ono što vi jeste. Kada vi ste okruženi sa ljudima koji su depresivni, pa i vi vjerovatno privlačite depresiju. Znači jednostavno je, u pogledu će se sve vidjeti, u osjećajima srca će se sve osjetiti. Da li ste uzbuđeni ili ste smireni? Ako je čovjek, znate, stalno u depresiji, on živi u prošlosti. Seća se nešto šta mu se desilo. Ako je čovjek uzbuđen, stalno uzbuđen nešto, on živi u budućnosti. On stalno nečemu mašta koje ne može da dođe, jer to nije njegov put. I on je stalno uzbuđen kad tome ne može da dođe. Kad je čovjek miran, staložen, on je u sadašnjosti. U tom sadašnjem trenutku kada može da primi se tu energiju koja je potrebna. Malo pre sam pričao o njoj. Čovjek treba da bude miran. I sve dolazi do srca. I sve se rešava u srcu. Ja znam da će psiholozi reći da je emocionalni taj nivo svesti čoveka u centru mozga, da čovek krepko kičmene moždine dobija sve informacije i onda ovom predfrontalnom delu mozga racio koji radi tu rešava. To je donekle tačno. Zašto? To je biologija. Ali kada uđemo u tu duhovnost, onda se vidjeti da čovek sve to mora spusti u srce, na nivo srca. Jer gornji deo radi na skalarne talase, donji deo radi na hercijalne talase. I stojeći talas je u srcu. Kada čovjek stojeći talas izbalansira da je uravni, da je mira, e onda on možda dođe do glavi da shvati sve to. Znači, Bogo čovjek prepoznaće sam sebe u srcu. Da li je miran? Šta pričaju drugi o njemu? Šta se dešava oko njega? Da li to njega uzbuđuje? Da li ga vodi u depresiju? Ako ne, ako je on u miru i ako može drugima da prenese taj svoj mir, svog unutrašnjeg bića. Ako tim ljudima on učini dobro delo, to je Bogu čovečanstvo. Nema tu velike filozofije. Da, da. Kaj mi lahko poveš o arhangelih, kot so Mihael, Gabriel? Je to ta spiralna duhovna moč, ki jo otroci recimo zaznajo, vidijo? Pa da, oni koji su slušali moja ranija predavanja kroz našu mitologiju koja je sve zapisana u nama, nažalost nije ostala zapisana ovako nekim, jer si naš rod to zapisivao na drvetu i jednostavno prenosio rečima, pričama je prenošeno sa koleno na koleno. To se negde izgubilo, to je negde sklonio od nas. Naš rod je znao da su zvezde žive. Vi imate 4 kraljevske zvezde na nebu i sve su to arhanđeli, heruvimi, serafimi i sva ta sazveđa koja se nalazi direktno u nama, da imamo i dokaze sada na kraju iz duhovne nauke, kroz govor, kroz slova, kroz reči, mi budimo sve naše unutrašnje organe, sve naše biće, ono vibrira po zvezdama. Onda smo shvatili da su jednostavno svi ti arhanđeli, svi ti heruvimi živa bića, odnosno planete, zvezde, sazveđa, što su naši stari znali. I sad je došlo vreme da deca jednostavno govore da ih vide. Znači, evo to, nek vaši slušalci i gledalci tvoji nek pogledaju, pa nek se raspitaju o dece šta pričaju. Deca jednostavno vide. Vide ih kao živa bića. A opet, dolazimo u tu astrološku i mitološku priču i religijsku priču na jedan način, ali versku pravu priču, da smo mi ušli danas u sazveđe Vodolije i u stvari dole ispod se nalazi i sazveđe Južne ribe u kojoj se nalazi zvezda Fomalhaut. Fomalhaut je u stvari predstavlja sa Gabrielom, Arhangel Gabrielom, Arhangel Gabriel. I Arhangel Gabriel kaže Bog dolazi ili glasnik Boga. Prema tome, zašto se čuditi sve to? To su stara znanja koje opet isplivavaju iz svih nas, a Bogu hvala imamo decu koje sada sve to vide. To su ta nova vrsta dece koje se rađaju. Zato opet ponavljam, slušajte decu. Malo
načuljiti uši da vidite šta deca pričaju. Mnogo više znaju nego mi. Znate, mnoga deca dolaze ispred crkve, gledaju tamo u svece, Bogorodicu, arhanđele i kažu, deca, vratili smo se kući. Ili pričaju, šta se tu dešava? Zašto tu neko ne može da odgovori sa naučne strane? Pa ne može, zato što je nevidljivo. To je taj metafizički svet koji je nevidljiv. Ali znate, neko to naziva ezoterijom. Ezoterija nije ništa drugo nego nešto što nije još dokazano naučnim sistemima. Ali vi kad proučavate današnju nauku, vi ćete vidjeti da je 70% toga što današnja nauka govori nekada bila ezoterija. Prema tome i ovo sada mi što govorimo jeste ezoterija ili metafizika, ali u novom dobu će biti sastavni deo nekog lične, neke lične spoznaje, nekog novog, nove vrste obrazovanja, školstva, da će ljudi shvatati da su kosmička bića, da je sve oko nas živo, ono što stare civilizacije znale, da se mogli sa kamenom razgovarati, sa svakom biljkom i sa svakom životinjom. Prema tome, nemojte da se čudite ako vidite neku osobu, a vama izgleda možda čudno. Možda je neki arhanđel, anđel, heruvim u njemu. I moje lične informacije, onako što bih rekao, izvormacije, govore upravo o tome. Da su visoko, visoko duhovna bića trenutno u telima određenih ljudi. Je li konačna bitka došla? Konačna bitka je završena bitka, dobro i zla je sada. Što pre prihvatite sve ovo što dolazi od univerzuma, od kosmosa, od majke zemlje dole, priključite se na te energije i bit će vam jasno o čemu govorim. Oni koji to ne mogu da učine, za njih će se obiti tabu tema, je, znate kako, ne možeš ljudima koji ne vide da objasniš šta vidiš. Milan, kako, kakšen je recimo popričan dan Boga čoveka? Kako ga lahko, kako ga preživi za razliko od nekoga, ki še ni vstopil v to Boga človeštvo? Recimo, je veliko v družbi, je bolj sam, ali veliko razmišlja, bolj čuti. Kakšna je ta njegova karakteristika življenja? Znaš kako ta je? Mi trenutno živimo tu transformaciju, prelaska. Bogu čovjek je neko ko je dostigao nivo Isusa Hrista. Da bi neko pričao o tom nivou, mora da uđe na taj nivo. Daleko smo mi još od toga. Ono što mogu da pričam kroz svoje lične iskustva, gde kažem, prelazim sa tog emocionalno-mentalni nivo, pa idemo ka tome. Da bi došao do toga, znači traži baš čovjek da se dobro oznoji. Da se dobro oznoji na tom putu i da jednostavno izdrži sve prepreke koje se postavljaju pred njega. A te prepreke, znate, možda mi kažemo to su crne sile koje nas muče, ali s druge strane, možda i samo ta viša svest nama daje mogućnost da mi savladamo te časove, te predmete, te razrede, ajde pa da idemo dalje. Mi vidimo da je to u poslednje vreme jako, jako ubrzano. Znači, čovek ka Bogo čoveku je dalek put. Da bi čovek pričao kao Bogo čovek, to mislim da ćemo tek u narednom periodu jednostavno shvatiti, niko neće pričati, će se osjećati sve to. Znači, takav čovjek je telepatski čovjek, gde sve može intuitivno da shvati, da vidi. Takvom čovjeku nije potrebno da govori, taj čovjek će moći sve da uradi. Ali kad budemo došli o tome ćemo pričati. Ja mogu da pričam kakav je put čovjeka ka tome, šta treba raditi. Znači, treba savlađivati prepreke koje mu se postavljaju. Ne treba se obazirati komu postavlja prepreke, jer je sve uz dopuštenje Boga. Znači, ako nije volja, onda je dopuštenje. Zašto je dopuštenje da prepreka se nađe na vašem putu? Pa da bi je savladali, da bi je razumeli. Da ne ostvarite je kroz bes, nego kroz mir. Da vi podignete nivo svesti i da sve što vam dolazi u susret jednostavno dođe ispod vas. Čim to dođe ispod vas, ne dolazi u sukob sa vama. Jer kad dođe u sukob sa vama, tu se desi onaj tras, onaj udarac, onaj zveket, svega, jednostavno ide jedno na drugo. Vi podignete nivo svesti, ma šta se dešava, i sve što dolazi ispod vas ide, vaš nivo svesti raste. Znači, sve što vam se dešava u životu, potrebno je da savladete duhom, nivom svesti, emocijalnim razumevanjem. I tako se dižete, tako idete od srca ka mozgu. I tako što kaže Isus Hrist, onaj koji pije med i mleko doći će kod mene.
Znači, onaj koji pije med i mleko doći će kod Isusa, bit će na nivou Isusa. Šta to znači? Da to znači kada čovjek svoje emocije dovede u balans, onda se opet, on iz glave spusti u srce, iz srca opet ide u glavu, ali gde ta pinealna žlezda, epifiza i hipofiza, hipotalamus, otvaranje trećeg oka. E to će se desiti kod čoveka koji postane bogočovjek. Znači, kad mu se otvori treće oko, a onda će vidjeti mnogo više od ovog običnog sveta, onda će razumeti mnogo više od običnog sveta. A epifiza luči žutu sluz i to je med, a hipofiza luči belu sluz i to je mleko. Zato se kaže med i mleko, kada se probudi treće oko. To je bogočovečanstvo. Znači, onaj kojem se to desi, on će to moći da kaže. Ja još nisam na tom nivou da bi to rekao. Mnogi ljudje se mi javljajo z velikimi oziroma mi pričajo o močnih glavobolih, ki se ponavljajo, ki trajajo po 2, 3 dni, pri katerih nobena tableta ne pomaga, niti doktorji niso opazili, da se karkoli napačnega dogaja, ampak oni to čutijo in enostavno morajo zdržati po 2, včasih tudi po 3 dni. Tukaj vidiš te transformacije, vidiš te sile na delu, vidiš te procese? Kada smo bili mala deca, igrali smo se jedne igre između dve vatre. Ne znam da kako se to kod vas kaže. Dva deteta uzmu loptu i gađaju sad ovu decu u sredini. Kada je neko pogodne, ovaj ispada, a kada neko uhvati, onda spašava život. E, pa mi smo sada između dve vatre. Sa jedne strane stiže ta energija božanska, a sa druge strane ovde transhumanizam pokušava da nas zarobi njihovim silama. Vi u Sloveniji imate tu 5G mrežu i stvarno, kada sam bio gore, slušao sam mnogih ljudi upravo te glavobolje i ostale stvari. Znači, sa jedne strane dolazi ta energija odozgo, sa druge strane tuče sve ovo transhumanistička agenda koja nas truje kroz vazduh i vodu. I vibracijama i ostalo. Znači, treba hvatati loptu. Odnosno, sa jedne strane treba razumeti šta se to dešava, ovu donju, sa druge strane treba razumeti šta se dešava sa ove gornje strane. Tako spašavamo život. Igra između dve vatre, hvatajte loptu. Razumete šta se dešava. Zato neće vas boleti glava. Zašto? Zato što je sila božanska mnogo iznad svega. I čovek će se odupreti svim silama koje su ovde. Jer pazite, sa toliko trovanja, hrane, vode, vazduha, pa nijedan čovek ne bi do sada ostao živ da nema božanske volje. Mi smo zatrovani svim. Zatrovani smo mislima, zatrovani smo sa svih strana. Kako da nas ne boli glava? I znate, obično ljudi koji žele da rade na svom duhovnom putu, imaju te glavobolje. Jer njima sve ide na gore. Sve im ide na gore. I onda, nemojte da se čudite što kod velikom broja ljudi sinusi su zatvoreni, ona šesta čakra. Ona treba da se otvori. A ona će se otvoriti baš kroz razumevanje emocija. Kroz razumevanje svega ovoga što nas sve dešava. Znači, mi se igramo sada igre između dve vatre, malo je opasnije nego obična igra, ali, ljudi moji, hvatajte lopte. Kad uhvatite loptu, spašavate život i svoj i svojih prijatelja. Milan, ogromno ljudi zdaj gleda YouTube kanale, podcaste posluša, išče skoraj mrzlično te informacije, kaj se dogaja in tako naprej. Je po tvoje to prava pot do tega vira, do tega znanja, ali po drugi strani so pa tudi ljudje, recimo, ki so ogromno, pa se igrajo z otroki, pa hodijo na tržnice, pa v gledališča. Je tudi to lahko prava pot do tega vira, do tega bogočloveštva, do tega, da se ti odpre? Pa da se ne lažemo, ja sam sam krenuo od toga što sam počeo da slušam neke ljude i radio na tome. Ja sam živio u Grčkoj pa sam došao ovde u Beograd i onda sam jednostavno preko određenih ljudi, slušajući i strane i domaće kanale i čitajući neke knjige, došao do nekih spoznaja i rastao polako na svim tim nivoima, što je sasvim normalno. I svako od nas koji počinje treba da nađe nešto što njemu odgovara. Ja ljudima uvijek predlažem, nije, zašto bi bilo loše poslušati nešto ako to vama donosi mir duše. Ako vama to ne donosi mir duše, nego uzbuđenje ili depresiju, pa bežite od toga, nemojte to. To su te informacije koje zbunjuju ljudi, zato smo bombardovani informacijama. Vreme je za informacije.
barem kod onih ljudi koji su već otišli na jedan viši nivo nekog stepena, gde jednostavno shvataju da te informacije stižu iz njih sami i onda dolazi do njih, do svih onih potreba koje su njemu značajne za njegov životni put. Nije svačiji životni put isti, znate, svako od nas ima svoj put. I jednostavno čovek kada dođe do njih, on će videti da se u njegovoj okolini pojavljuju slični ljudi. I slično sličnom se privlači, slično slično privlači. I onda u razgovoru sa svim tim ljudima polako on ide korak po korak. Ovo je vreme gde nam je univerzum produžio korak. Znači, ali ne možemo da preskačemo korake. Ali su koraci produženi. Zašto? Zato što nekome pre 100, 200, 300, 500 godina bio potreba ceo život da sve ovo shvati. A današnjem čoveku to već se dešava u par meseci ili pola godine ili godinu dana. I vi vidite koliko ljudi se danas promenilo i oni koji do pre godinu dana nisu uopšte hteli da čuju, sad počeli su. I čak su počeli kao sad gutam sve ove YouTube kanale. To je prvi korak. To je prvi korak. Ali gde on mora sam da odluči šta je informacija, šta je informacija. Da oseti. Zato ljudima stalno govorim, gledajte ljude u oči i slušajte svoje srce kako treperi. Slušajte vibraciju glasa šta vam taj čovek prenosi. Nemojte da se zalepite za ljudi koji vam donose strah. Tako ćete ići. Prema tome, idite svojim putem. Znate, svinja, u svinjac uvlači svog neprijatelja, jer je tu najopasnija. Prema tome, ako vas neko vodi u prirodu, ako vam neko donosi mir duha, pa vi odlučite da li ćete u svinjac ili ćete ići u prirodu tamo. Jednostavna stvar. I onda ćete vidjeti kako počinje sve da, kako počinje da radi zapis u vama. Taj genetski zapis, genetski kod, predaka i svih vaših reinkarnacija prethodnih. I onda ćete shvatiti koje korake da činite. Slušajte to što vam donosi mir duše. Milan, hvala ti za ta pogovor. Hvala ti za vse nove informacije. Tudi v imenu naših gledalcev in veselim se, da se kmalo vidimo. Mi smo že razpisali dva termina v Sloveniji. Bomo v Brežicah, tvoje predavanje bo v Brežicah in bo v Kopru. Znači, 25. smo u Kopru, 26. u Brežicama. Eto, da najavimo i to. Sjajno. Radujem se druženju. Veliki pozdrav za sve tvoje gledalce, za sve ljude u Sloveniji i jedva čekam da zagrlim moje nove prijatelje, moj rod.